Danas ćemo govoriti o rešavanju konflikta. Svima nam se događa da nekada prosto ne usaglasimo svoj stav i mišljenje sa drugom osobom. U redu je ako se to desi i reši i svi idemo dalje, ali često nailazimo na spoticanje upravo zato što ne možemo da rešimo tu situaciju, a što je najgore, upravo nas ta situacija uznemiruje. Do konflikta dolazi iz razloga što se naš stav ne usaglašava, ne slažemo se sa stavom druge osobe. Šta možemo da uradimo? Ili da prihvatimo stav druge osobe i živimo sa tim, ili da promenimo svoj odnos prema toj situaciji. Jedan od načina je da jednostavno prekinemo komunikaciju i da odlučimo da tako bude. Ali sve dok u sebi osjećamo neku vrstu uznemirenosti, nelagode u vezi sa tim, znači da nas to nije prošlo. Ono što je veoma važno da ovde shvatite i razumete je da nije samo stvar u tome da mi logički, razumski ili pak emocijama odlučimo da više s tim nećemo da imamo veze, da više nećemo prema toj osobi da se ponašamo na taj i taj način. Timo, ako odlučimo, verovatno će nam uspeti prvi, drugi put, ali ne mora da znači da smo stvar rešili, već da smo je možda potisnuli i da će negde izaći u nekom periodu, ne daj Bože, kroz neku bolest, kroz neku novu nervozu i tako dalje. Ono što možemo da uradimo je da budemo potpuno iskreni prema sebi i da ovu stvar rešimo na dubljem energetskom nivou, odnosno na nivou naše svesti. Tako što ćemo imati poverenja da probamo da optimizujemo svoju energiju u odnosu na drugu osobu. To znači da podesimo svoju frekvenciju u odnosu na datu situaciju i u odnosu na tu osobu i da vidimo šta će se dogoditi. Mi time ne radimo ništa sa svojom energijom u odnosu na tu osobu. Mi time radimo na optimizaciji svoje energije u sebi za imanje ili nemanje reakcije prema drugoj osobi. Kada budete uradili ovu meditaciju koju ću vam sada pokazati, može da se dogodi nekoliko stvari. Ili će se popraviti odnos sa tom osobom, ili se jednostavno će ta osoba izaći iz našeg života. Ili će se desiti neka situacija koja će nam pomoći da razumemo u čemu je stvar. I šta mi ovde radimo? Dakle, nije u pitanju nikakav čarobni štapić. Mi zapravo dozvoljavamo prvo sebi da se umirimo u odnosu na nemir koji osjećamo zbog datog konflikta. Kada smo mirni, bolje vidimo stvari, bolje razumemo šta nam se dešava. A kada još dodatno usmerimo pažnju i pokažemo veru da želimo da se taj odnos desi najbolje moguće po nas, makar to bio i razlaz sa tom osobom, onda smo potpuno pošteni i iskreni u vezi sa tim. Onda nismo samo razumski odlučili, otišli, ali nam je ostala neka zaliha tog neprijatnog osjećanja, koja će kad tad izaći. Ne. Na ovaj način smo potpuno raščistili stvar. I znamo da sve što se dalje bude desilo u vezi sa tom osobom, u vezi sa tim konfliktom, će biti ono što je za nas najbolja moguća stvar. Ovu vežbu koju ću vam upravo pokazati možete raditi svaki put kada naiđete na neki konflikt. Svaki put kada vas odnos sa nekom osobom na bilo koji način uznemiri. Vežbu možete raditi svakog dana, oduzet će vam možda 5 minuta, sve do trenutka dok se ta situacija ne reši. A uočite ćete već nakon nekoliko dana da se stvari menjaju. Zašto? Zato što vi svesno podešavate svoju energiju na svoju frekvenciju. Na frekvenciju koja je bliska vašoj prirodi, a onda se za tu frekvenciju lepe situacije i oko vas i onda se i frekvencija druge osobe koja vam je možda, sa kojom ste možda do tada bili u konfliktu menja i podešava u
vašu korist. Hajde da vidimo u čemu se vežba sastoji. Sedite udobno. Ruke možete staviti na krilo, dlanova okrenutih na gore i zatvorite oči. Izgovorite u sebi ili pomislite. Molim da mi se optimizuje odnos sa i izgovorite ime osobe sa kojom želite da optimizujete odnos. Dakle, molim da mi se optimizuje odnos sa, izgovorite ime i prezime date osobe. I samo ostanite tako mirni narednih 5 minuta. Tekstove o rešavanju konflikta i sličnim temama možete, kao što znate, pratiti na mom sajtu lepomin.rs, a uskoro sledi i novi video na neku sličnu temu.